je prvi koncert posle duge pauze i bili smo svi veoma uzbuđeni. Birali smo program koji, program Manuela de Falje, Georgia Bizet-a, Dvoržaka, program koji je pun emocija, strasti, ljubavi i prosto smo želeli da predstavimo publici nešto što oslobađa. Posle ove duge pauze i tog vremena provedenog u neizvesnosti i u nekim strahovima, mislim da nam je svima potrebno da oslobodimo svoje emocije, da pustimo glas. Moj put muzički uopšte nije bio uobičajen, naprotiv. Počela sam da se bavim pevanjem sa 17,5 godina, dosta kasno u odnosu na neke moje kolege, ali sam odrasla u porodici gde se slušao flamenko, tata je svirao gitaru, mama je glumica, tako da sam imala kontakt sa pozorištem i na kraju, posle tog gimnazije završene, u stvari ja sam počela da pripremam ispit i da se spremam za akademiju muzičku, preskočila sam tu nižu muzičku školu i ubrzala, prosto sam išla ubrzano u srednju školu da bih upisala akademiju. Pevala sam džez, volela sam, ne znam, soul i neke druge žanrove, ali mi se kod ove klasične postavke glasa jako svidelo to što sam bila sam radoznala i prosto nisam mogla da verujem šta sve ljudski glas može da postigne. Tako da sam više iz radoznalosti krenula u sve to i sazrevajući, onda sam tek otkrivala repertoar da bih eto danas negovala barokni repertoar prvenstveno i naravno i operu. Solo nastup, koncertni nastup ili recital i uloga u operi, znači u predstavi, nose veliku odgovornost naravno sa sobom i uzbuđenje. Razlika je u tome za mene što recimo na koncertima vi izvodite mnogo kompozitora, morate pronaći lik za svaku od tih minijatura, dok ste ovde u predstavi tumačite jedan lik kroz celu predstavu, ali jedno drugo je izuzetno uzbudljivo i nosi svoje čari i operska umetnost naravno deo ste ansambla i budi nešto što, mislim, najlepše u vama, zato što brinete o svakom detalju, o svakom kolegi i želite da prođe sve u najboljem redu. Meni nekako reč takmičenje nikad nije išlo uz umetnost i uz muziku, ali ako to posmatramo kao neki naš nastup, eto, naš koncert i trenutak kada delimo emocije sa publikom, bez obzira što se neko ocenjuje, onda to ima smisla. Tako da sam u stvari htela da čujem najbolje od najboljih, da učim, ne idem nikad za uspehom, nije mi cilj uspeh sam po sebi, naravno. Možda jedno od najznačajnijih takmičenja jeste Belvedere, takmičenje za mlade operske pevače, koje se održava svake godine u drugoj državi. Prošla sam u polufinale, što je veliki uspeh. Nisam bila svesna, prosto išla sam da podelim svoju umetnost sa drugima i to je meni bio negde pokazatelj da nastavim ovim putem. 2018. godine, to je bilo skoro, što je isto malo čudno, pošto obično, ali ja sam i kasnije krenula da se bavim ovim, tako da obično mlađi pevači idu na takmičenja, a ja sam eto poželela, pošto sam i profesor u muzičkoj školi i bavim se pedagogijom, želela sam da vidim gde sam ja trenutno i prosto mislim da i mlad pedagog mora mnogo da radi na sebi i dalje posle završetka školovanja, da bi pružio najbolje svojim đacima. U Kragujevcu ne postoji opera kao institucija, ali Kragujevac ima mnogo talentovanih mladih ljudi i starijih, naravno, kolega i želeli smo da prosto krenemo da negujemo i taj žanr ovde, jer postoji fakultet i muzička škola, bez obzira na to što nemamo veliku aparaturu i nemamo veliki orkestar i pravu salu za operu, ali smo se potrudili da od onoga što imamo napravimo najbolje što možemo, tako da su u Kragujevcu već izvedene dve opere. Jedna je opera Didone i Enej, Henrija Persla. Tu sam tumačila ulogu Didone, to jeste moja prva uloga, da kažem, na sceni. Izuzetna odgovornost, opet kažem, ali i božanstven je taj proces stvaranja, kreiranja lika, gde morate u stvari preko svog mentalnog sklopa da pronađete put do mentalnog sklopa lika koji tumačite i pripremite
imajući ulogu ili koncert, mnogo naučite uvek o sebi. I taj rad sa rediteljem je u stvari put otkrivanja. Veoma značajno iskustvo za mene je 2 godine koje sam provela u toku studija na Visokoj školi za muziku u Freiburgu u Nemačkoj. To iskustvo je fantastično zato što imate uvid u neki drugi sistem i možete od najboljih predavača i sa raznih radionica sa studentima da pokupite mnogo toga. To je dragoceno. Tako da, vrativši se u našu zemlju, ja i dan danas pokušavam da te neke stvari prenesem đacima i kolegama, naravno. Baroknu muziku nisam, možda da kažem, nisam razumela odmah i nisam toliko pažnju poklanjala tom stilu. Ali postoji jedna pevačica sjajna našeg porekla, zove se Marijana Mijanović. Ona je čuveni alt, bavi se baroknom muzikom i svoje znanje nesebično deli svake godine na baroknoj radionici u Beogradu. Ona je bila moj pevački uzor i imala sam tu sreću da sad evo već radim sa njom neko vreme i ona je potpuno promenila način na koji sam ja posmatrala tu baroknu muziku, pošto mi je negde možda bila daleka, da kažem. Ona, kao i svi veliki ljudi predavači, vrlo jednostavan pristup ima i da mi identifikuje sve što nam možda nije blisko. Tako da ta neka prirodnost u glasu dok pevam baroknu muziku mi jako prija. Možda da kažem, dok izvodim tu muziku čujem pravi moj glas. Mislim da je jako važno da mlad pevač uči strane jezike. Pre svega zato što mi tumačimo muziku. Znači, ne puštamo samo glas, nije naš zadatak da samo pokažemo lepotu glasa. Mi se zaista tumačimo, ja mojim đacima kažem da su glumci koji pevaju. Tako da je jako važno poznavati i melodiku jezika, pravilno izgovarati da bi vas ljudi razumeli, ali prevashodno da biste vi razumeli šta pričate i šta pevate, u stvari šta tumačite. Tako da, naravno, italijanski sam učila u školi, nemački, govorim engleski, moja velika želja da naučim francuski, pošto postoji mnogo repertoara za mezzo-sopran i pevam, znači mogu da čitam španski, umem da čitam i ruski pomalo.